kolege su dolazile sa zahtevom da naprave iz naših knjiga digitalne snimke i mi smo im dozvolili. Napravili su, snimci su ostali i kod nas, oni su odneli da ih koriste, pošto su napravili jedan sajt gde se online mogu pretraživati te matične knjige. I taj deo indeksa koji se odnosi na Suboticu, znači rimokatolička veroispovest, se može koristiti i kod njih na njihovom sajtu. Upravo je to bila ideja da ih mi na neki način kopiramo, pa je to taj projekat da ćemo i mi pokušati na taj način to da realizujemo.